Dobar dan ljudi, nisam vas video, evo nas u novoj epizodi na mom kanalu. Danas radimo po prvi put na mom kanalu jednu reakciju. Da, kao što vidite po naslovu ovog klipa, top 20 golova petom. Ljudi, ovaj klip nisam odgledao i htio sam da ga pogledamo zajedno, pa hajde da vidimo o čemu se radi. Klip traje samo 5 minuta, tako da mislim da ćemo to dogledamo u jednoj epizodi lagano. Tako da, hajde da počnemo. Na 20. mestu Henry. What the fuck ovo? Aha, dobro. Da vidim. Ajde. Lele. Brate mili. Wow. Ovo je stvarno bilo majstorski. Da vidimo ovo. Juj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 u
Ovo mi za leđa, nisam vidio da li je prošlo kroz noge, ajde Schneider. Iz okreta, ljudi, iz okreta. Gle, op, kakva golčina. Teška golčina. Ajde da vidimo dalje. Ronaldo, a? Di Maria. Jeste da je Ronaldo, ali Ronaldo. Stvarno. To čak nije peta, to je taba nam je dao. Ko je ovo bio, nisam vidio. Kako je dao? Brate, iz skoka je udario. Kakav majstor. Svaka mu čast. Ibra, kad igra u Interu, brate. Kakva golčina, brate milo. Kuda je prošla? Samo to neko da mi objasni, gledajte, za malo ovog da udari u glavu, ali dobro. Brate, kako je ona prošla tu? Tik pored stative, kako je prošla tu? Kako je lepo ovo bilo. I to gledajte da je prošla. Skoro pa u rašlje. Mancini, ajde. Ovdje malo loši snimak. Pa ne vidimo lepo. Možda se ovdje malko bolje vidi. Da. Ovo igrač, ko da ga nije bilo. Gde? Onako lagano, petom. A gledajte igrač ovdje. Prošla pored njega kao... Znate onako drvo. Samo što je šlo i ono prođe pored njega. Da, ovaj penal zna. Svaka čast. Koliko je to rizično da probam. Vrate, zašto mi ovo izlazi? Koliko je ovo rizično da se uradi? Šta ako golman odbran... Sad ne vidimo. Dobro, pustit će se ponovo, nadam se. Hoće. Čekaj, ja ne vidim sad. Aha. Jao, brate. Čekaj, ne vidim. Ovo isto kao na Ronaldovu foru, valjda. Ne, da, Ronaldo. Juj. Što je uradio? Ja sam zaboravio da gledam klip. I salto, i makazice, i... Ovo je ono klasično, brate, sam. Kao da radi salto. Da, to je. I, ovdje nisam baš i video najbolje. Ovo je Juventus, jeste. Brate, ovo je svaka čast za... Kogod daje svaka čast. Lele, kakav go vršao. Kako je ovo bio... Ovo su, brate, sve majstori. Kako? Čekaj, kako bre? Ne, ja ne mogu da shvatim. On je sam... Brat. Kako je ono bila golčina. Čekaj da ima šta je ovo. Ovo isto kao na Ronaldo, valjda koliko je vidim. Da, ono je makazica onako. Kao. Naldi. Igi izbaci na ovu epizodu. Da. Ona, i to klasično lepo urašlje. Da vidimo. Nabac. Rašlje pod pre... Dobro, nije baš u rašlje, nego je više pod preču.
Da, više put preko. E, Svaka čast. Prvo mjesto kroz noge. Ja, ovaj go znam. Svaka mu čast. On je dao bukvalno sa skoro polovine terena, dobro, nije polovina, sad ja preterujem. Znači, kakav je ovo go bio, brat. Ovo su, ja mislim, zapamtili su ga, brate, za 1.000.000 godina. To, bam, kakva goč. Ljudi, thanks for watching, tako je. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. I ja sam... Ne, čekaj. Izbrišemo to. Ljudi, to bi bilo to od ovog videa i u sljedećem videu ćemo da radimo nešto, valjda, tako? Ljudi, pogodite što ja radim sad. Možda se čuje. Da li se čuje? Možda se ne, možda da. Nije bitno, ljudi, to bi bilo to od ove epizode i vidjet ćemo se u sljedećem. Pozdrav!